on ne zna šta će sa parama, a sa druge strane oni kažu... Dajte mi nekoga koji ne zna šta će sa parama. Ja, evo, prenosim ono što čujem. I onda, sa druge strane, kažu, pa dobro, on ima i veliku penziju. Jel smete mi kažete kolika je vaša penzija? A što ne bi smeo, mislim, to je kako, evo neka bude ovako da trenutna moja penzija je, na primjer, kao moja plata u RTS-u na početku Žikine Šarenice. Aha, dobro, znači sad ja to... Znači, nema veze. Znači, ja da se vratim, to je negde 50-ak. Je li tako početak bio? Pa da, 50-ak. Koliko se seća? Ne, početak sa Tijanićem. Aha. Ma dobro, imam ja lepu penziju, zadovoljan sam. Čekajte, kako ste rekli, sad ste me zbunili. Pa nisi dobar s matematikom. Da, čekaj, znači vaša penzija, čekajte, neću se ja dati zbuniti. Ja sam pitao za penziju, vi kažete početak vaš rad na javnom servisu. Pa vaš početak je bio, na početku ste mi rekli 40 i neko 1000. Pa dobro, to je, ali na početku emisija Žikina Šarenica. Aha. I to je koliko je tad bilo? Pa to je bilo oko 1300 evra, tako da... 1300 evra? Imam, zadovoljan sam. Pa dobro, Žiko, to je dobra penzija. Pa ko kaže da je... Je li istina? Ali to je zahvaljujući tome što ja nisam bio alav u vreme kada sam bio u prilici da nešto zarade primam u kešu, a nešto preko računa. Ja sam sa Tijanićem se dogovorio da sve što može da mi plati preko računa. I to je nagrada za to vreme i za to što sam bio i tada. Ja znam da bi taj keš jako lako potrošio i brzo, a ovamo bi posle imao problema sa tim da ima mali osnov za penziju. A da li je istina da jedan službenik nije mogao da veruje kolika vam je penzija? Obračunao mnoge novinarske penzije i zaista je išao da proveri. Ili jeste? Jeste. Nije mogao da veruje. A je li istina da imate stan od 150.000 evra Beograd na vodi? Pa nije istina. Nije? Pa demantujte me. Pa evo, on je skuplji sada. Više to od toga. Dobro, mudri ste, Žiko. Pa ne, on je, kad sam ga... Šala na stranu, kad ste ga kupovali? Kad sam ga kupovao, zaista je bio, pa dobro, sa garažom, za garažnim mestom, negde koštalo je to mene oko 172.000 evra. Je li to pametna investicija? Pa evo, ako on sada košta duplo više, ja mislim da nije loša investicija. Da. Vi živite u tom stanu? Naravno. Sa suprugom? Tako, ja i Zorka tu živimo. Zorka. Uživate sa svojom Zorkom? Jeste. Da li je istina da vam je Danijela Vranić i Viki Miljković negde prve komšinice? A jesu. Jesu? Jesu, dobro, lepe moje komšinice. Jel pijete kafu u komšinsku? Pa ne. One su biznismenka, ja dokon čovjek. Viđamo se. Šalim se ja malo. Više sa mužem Viki Miljković se srećemo, mi češće se viđamo. Ona žena radi, ima obaveze. Da. Kada pogledamo ovako sve skupa i kada smo ovako razgovarali, boga mi, na razne neke teme, rekoh da danas lepo, mislim da ste lepo zarađivali kroz svoju karijeru i da ste negde pametno negde koristili novac. Tako mogu da zaključim kroz priču vašu. Pa koliko se moglo. Koliko se moglo. Da li od toga koliko se moglo da se sačuva, da se stavi, što bi rekli, na gomilu i da se napravi neki štek, da li danas pomažete vašoj ćerki, da li danas pomažete Katarini, da li ste tu možda, da li pomažete deci od vaše pokojne sestre? Pa oni su uglavnom samostalni ljudi, zarađuju i
oni uglavnom žive od svoga rada. Da, ali nemojte pogrešno me shvatite. Ja sad ne mislim da ste vi multimilioner, nego hoću da kažem, da budem jasni. Da li ste vi onaj Žika koji uvek da neku paricu deci? Pa to je običaj, to je kod nas normalno da s godnim prilikama nađete način da malo... Pa to je i lepo. Tako je. Hvala Bogu da se to može i to je mnogo važno. Da imate i taj osjećaj i te mogućnosti. A sada kada vas ja pitam, jeste se vi prodali ili niste? Šta vi odgovorite? Ne znam šta to znači. Ne mogu da razumijem šta znači da se proda. Ja sam radio za pare. I na RTS-u i na... A mislim da svako od nas radi za novac. Ne znam, altruista koji radi za džabe. Ja i sada imam emisiju na televiziji i radim isto za novac. Jel danas isto vozite Jaguara? Istog Jaguara vozim. Da li danas živite na visokoj nozi? Pa nije, pa ne znam šta znači visoka noga. Ja mislim da živim normalan život. Dovoljno je da, mislim, zadovoljan sam tim životom da imam, da ujutru mogu da odem u koja je moja dnevna soba, koja je jedan kafić ispod mog stana, da tu mogu da svako jutro popijem kaficu. Pa i jeste to sve u mom komšiluku. Da. Žiko, da li danas možete da kažete za sebe da vam je srce puno? Ja sam zadovoljan. I neostvarena želja, ovako da vas pitam za kraj emisije, pored toga što niste postali slavni harmonikaš? Ali našao sam ja rješenje i za to. Veliki sam prijatelj... Svirate vi Zorki 100% kući, pa kad razvučete harmoniku? Kum moje žene, pošto ona nije bila krštena, dok se nije udala za mene, pa u tom vremenu braka sa mnom, njen kum je Bane Đokić. I moj veliki prijatelj i saradnik, radili smo tolike godine zajedno, virtuoz na harmonici, tako da sam ja našao to zadovoljstvo da je moj kum najbolji harmonikaš. Onda želja, da kažemo da je ostvarena. A da se družim sa sveštenim licima dosta često i da su to jako fini ljudi, dobri ljudi i ljudi od kojih se može što naučiti, tako da mi ni mantija nije strana. Čega se sramotite u životu? Pa nemam ja tu nešto, ne znam, nemam. Ovako da na prvu da nešto osjetim, neku grižu savesti, da sam nešto učinio u životu, čega bi se stidao, nemam. Žiko, dođo smo do samog kraja emisije. Veliko vam hvala što ste bili večeras moj gost i hvala vam što ste odgovarali na moja pitanja i da se vratim na sam početak emisije. Nekako obećao sam da ćemo večeras možda da nešto više čujemo o vama i da saznamo nešto što do sada nismo. I ja mislim da je ova emisija stvarno negde uspešna i bilo mi zadovoljstvo što sam razgovarao sa vama. Stefane, hvala i tebi na pozivu. Ja sam stariji pa sam prešao. Mislim, bio mi je, hoću da ti kažem koliko mi je bio prijatan razgovor, pa sam malo mešao to tebi i vama, ali nećeš mi zamjeriti. Odlično si se pripremio za ovaj razgovor. Dobro si ti to štrikao. Ovu emisiju bilo mi je veliko zadovoljstvo i vidjet ćeš ti po gledanosti da li je to bilo uspješno, da li si ugostio jednog seljaka ili intelektualca. Neka to ljudi odluče sami.